Zaljubila od Tonina, a ti si jebala. Jer li shvataš? Ti hvala Bogu se nisi zaljubila. Koga je sad? Sad si ovde unutra, pošto njega normalno više gotije nego mene. Neće da uopšte sagaju normalnu situaciju, realnu. Dobro, zato što... Nego će sad biti uz njega, da i sad će biti tako. A neka? Pa šta sam... Ali, brate, na koji način sam ja to pogrešila što je on ušao ovde i rekao mi je taj dan i što je pokušavao od jedne do druge. I što sam ja kroz pakao prošla tih mesec dana. I uradila to iz inata i sad kao, o, Marija! Jebe mi se, brate, za mišljenje drugih ovde, bukvalno. Dobro, vidi, ja ne mogu da se mešam. Ali kako, gde, brate, tu pravda? Po ulici nema za zapaljen. Evo ima. Šta je? Slušaj, ne mogu da histeriš što je. E, Ljubav. Kakav folirant, ljudi, reka sam mu pre dva dana. Znači, reka sam mu pre dva dana to. I kao, ja ne mogu da verujem, kao. I posle pola sata dolazi, kaže, razmislio sam nešto, mogu da spavam kod tebe. I kao sad za stolom kad su rekli, kao, kakvo dno dna. Brate, valjda gledaju ljudi ovo, nema bolje da je ovo previše. Pa i sinoć je oko tebe pokušao da te poljubi.